Ako ti slučajno naupadne, ako se slučajno setiš svega, dođi mi, dođi ko nekad, sanjaj sa mnom, a ne kraj njega. Dođi mi, dođi ko nekad, sanjaj sa mnom, a ne kraj njega. Budi sa mnom i budi se sa mnom, željo moja, željo moja. U životu svega ima, a mi fali ljubav tvoja. Budi sa mnom i budi se sa mnom, željo moja, željo moja. U životu svega ima, a mi fali ljubav tvoja. A mi fali ljubav tvoja. Hvala lepo. Brate, pravo da ti kažem, ne znam ko je ta riba, ali ako ona neće se budi s tobom, evo ja ću. Uvijek se pevaš, rasipaš. Posle ovog priloga, ovaj, dobra rečenica. Nema veze, lagana priča, Marko Tadić sa nama, ovaj čovjek divnog glasa i ovaj čovjek isto divnog glasa koji nećete čuti jer mi smo dali bubicu, Uroš Stević, gitara, ti ovako reci, da. To, G mol je da, ovaj, kako ide drugi neki, dajte neki drugi akord. A mol. E, A mol je ne, G mol je da. Može. Šta je to bilo sada? Da. Ne znam. Kako ste, doktori, svaka čast. Pevat ćete nešto zajedno, rekli smo, već smo najavili, imao sam neki utisak, će ovo ići ovako. Spontano i lagano, je li tako? Tako je. Dogovorite se da pevate nešto zajedno, pitaćemo vas da li vi možda kojim slučajem pratite ti da imaš ne, to pratiš za drugu. Ne, ne. Ok, to je to. Ne, on priča tako. Ne, bilo nešto između. On priča, reče da nisam razumio ništa. Šta je ovo bilo, Saro? Ovo je bilo ne. Da, pratim, ali posle svirke. Aha. Kad je lansiranje isključivo. Tako je, brate moj. Gde svirate, šta radite, gde nastupate? Svuda. Svuda. Da. Srbija, inostranstvo. Normalno. Pošto smo rodom iz Loznice. Normalno. Blizu Bosne i Hercegovine, tako da smo i tamo često. Sada za sljedeći vikend smo Švajcarska, Francuska, Bazel, Lyon. Sljedeća dva datuma, pa onda kreće sezona, kreću uopšte narodna veselja, tako da... Druže, pa ti budi Stefane voditelj. Idi, što ne budeš voditelj, to baš lep posao, budi voditelj. Budi voditelj, svako večer u studiju isto, moji reflektori ti prže oči, ne vidiš ništa. Klima, stoji. Ja sam znači pravnik, ali sam odabrao ovu stranu, tako da. Ti si bog. Uskoro advokat, tako. Ti si, druže. Shvatamo skroz što si odabrao ovu stranu, to mi je poenta. Vidim ja, da, dobro, ništa, pevat ćemo, zezat ćemo se, malo ćemo da gledamo zadrugu, malo ćemo da komentarišemo sa nekim divnim ljudima ovde. Da li imate, možete nešto da otpevate sada, ili ćeš ti, a? Pa ćemo posle neki duet nešto. Može. E, tako. Ajde, otpevamo nešto, idemo dalje na prvi ovaj pregled, pa ćemo uključiti nekoga 0677-300-300 večeras, neka žurkica, lagana priča, nešto nam se ne razgovara. Je li tako? Da. Slobodno me rani, to sam i zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti već srce zdrobila. Na tebe je sada reda, slomiš me na delove, samo budi fair, ne odlazi, molim te. Ovome se nisam nadala, da od mene metar stojiš ti. Noćima te budno sanjala, dok u jastog vrištim fališ mi. Sad smo tu kao nekada, sve reči su začutale. To sam i zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti već srce zdrobila. Na tebe je sada reda, slomiš me na delove, samo budi fair, ne odlazi, molim te. Oh, oh, oh.
Dobro, brate, sad nešto razmišljam, baš bi bilo, znači, to je... Svaka čast. Ajde. Treba, kad je najlepše, da se prestane. Sad malo zika mu, a onda pregled, pa opet zika mu i malo bacamo fore. Ajde pesma Dana pa kaže idi dalje traži sreću, a mene preboli. Ja se tobom neću, a srce drugog voli. Idi dalje traži sreću, a mene preboli. Ja se tobom neću, a srce drugog voli. Džabe, care, sve te tvoje pare, kuća be. Još i blago veće, džabe, care, kad te srce neće. Džabe, care, sve te tvoje pare, kuća bela, veće od hotela. Pa da imaš još i blago veće, džabe, more, džabe, kad te srce neće. Bravo, Saro! Lažu me noćas prazne čaše, da mogu vreme da vratim. Jutros mi kurva kaže, ma ja tebi treba da platim. Svakoj budali psihijatar, a svome paklu obični vratar. Nad ponorom stojim, a još mi se ne da ko tebe i koga da volim. Eh, što srce nije hotel, s Bogom dođite nam opet. Da provedem noć sa tobom, želja da me mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše. Uvek si bila dno. Eh, što srce nije hotel, s Bogom dođite nam opet. Da provedem noć sa tobom, želja da me mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše. Uvek si bila to što gleda sa visine. Hvala lepo. E, čovjek stvarno s dušom peva, majke mi. Da, dečko je, inače, 94. godište, samo ako Sara nije čula... 1994. godište, ako Sara nije čula prethodnih 15 puta. Ovaj, brate, što se ne bojiš pevanjem? Pa... Ne, šalim se, stvarno kidaš. Isto, znači, ti ne znaš ko više kida, ti i Sara bukvalno baš kidate. Hvala, pa ja sam trenirao danas, pa... Da, da. Može za. Sam dosta se trenirao. Ovaj, snimaš, ne, hoćeš nešto snimati, hoćeš raditi nešto? Hoću, do kraja godine treba da snimim nešto. Da. Bio sam, ovaj, imam 4 neke pesme. Aha. Tu prvu sam snimao i sarađivao sam sa televizijom Pink i da.
ta pesma mi je iskreno najbolje prošla. Da. Da. Dobro, u kom, kom ćeš sad pravcu dođeš? Nešto vidim da ti sve ti nešto leži, čovječe. Pa ne znam šta bih, iskreno. Nemoj da mi zameriš, sada moram da te ispitam ovako da bih opipao, razumeš kako razmišljaš. Kako razmišljaš i možda neku pesmu da ti napišem. Saru više znam, pa znam u kojem je ona fazonu i gde može da ide. Mislim, ja pevam bukvalno svašta sad. Baladu bih neku snimio, ali... Ali ne bi da ispadneš ono... Da, kao pačnice. Šta? Šta? Iskreno, ne znam, do sad sam snimao brže pesme. Pa nisu prošle, možda sam prešao na baladu. Pa ću probati baladu. Vidim, Sergej Četković se ne žali, majku. Na kraju kolo i to je to. Na kraju kolo da snimiš. To je to. Je li to bilo? Da, da. Ali će pogodio. Dobar si, kurec. Pa znam ja to malo GMO ladu. Ne ti on. Za tebe znamo. Ja, dobro je, kurec si, Saro. Da. Joj, Saron. Jeste. Dragi Bože, ne znam šta ti kaže. Kurde, ti otpevaš ti nešto pa da posle smisliti neki duet. E, ja bi odmah sad duet. Hoću odmah duet. Mogu samo da ja uzmem... Samo da, ima... znači, Mara ima neki rekvizit. Možete samo snimati njega dok... Da, da, možete. Da me izvodi. Ili mene. Jes, snimajte Saru, samo nemojte gips. Saro, kada bi morala da biraš, znači, troje ljudi iz zadruge da ti se potpišu na gips, ko bi to bio? Troje ljudi iz zadruge. Pa ajde, neka bude Mateja, jer zašto da ne. Ne, brate, ne, iskreno. Zola, Miljana i Beba. Zola, Miljana i Bebica. Ali u isto vreme kad bi mogli. Da, da, pa normalno. Jednim markerom u isto vreme i svako da piše šta pomisli. Tako je. I onda, znaš, gledaš ono, kao kad oni u filmovima prizivaju duhove, pa ruke idu ono. E, otprilike. I sad na koju će stranu? Moja ruka dobro. Reci mi, brate, daj da snimiš neku, brate, dobru pesmu da imaš za celu violinu. Ne možeš tako nastupati s pola violine. Daj gips. Šalim se. Sviraš li violinu? Da. Ti si sve neki multitalentovan čovjek. I treniraš, je li tako? I pravnik si. Ne treniram ovo ovako. I to tako, jel? Da. Kakav je osjećaj biti Božji favorit? Od violine, brate, ja ti sam. Kakav je osjećaj biti Božji favorit? Samo me to zanima. Kako to je? Stavite, ti ideš, hodaš gradom i kao ja sam Bog. Kakav je osjećaj? Pa, ne znam kako bih ti to rekao. Da, ljudi kao nešto ono gledaju, kao ličim možda zbog brade, nekad sam imao dugu kosu ovako dovde. Ali sam morao da je skratim jer je opala. Da, kad si skinuo seks rist. Da, šalim se, ne, od treće godine sam već pokazao talenat za, mislim, roditelji mi pričaju, ja ne znam baš od treće godine šta sam radio. Slabo se baš sećam. Da, nešto sam zaboravio, ali Si bio više od njih sa tri godine? Da, već u glavu sam. Šalim se, svirao sam, već sam počeo da pevam već sa 3-4 godine. Tad su moji primetili taj talenat. Niko u porodici mi se pred mene nije bavio. Bukvalno neko spustio kao pogrešio, evo ovaj ovdje. Da, dečko je sa 3 godine počeo da peva, a ova najava traje bukvalno 2,5 godine i nije još počeo peva. Kao sad... Šta se dešava? Sa 9 sam završio fakultetka, znaš. Rokajte, šta pevate zajedno? Ali sada imamo jedan mali problem. Aha, imamo problem. Samo jedan mikrofon imamo, ili? Da ti držim ja mikrofon. Pa malo sa gipsom će biti teže. Neće, ne brini se, imam ja dve ruke. Baš hvala. Sada on isto svira violinu, nego se ne čuje, jer Uroš svira gitaru. Je samo violina, da. E? Aha. Dobro, ovo je stidljiva violina. Sviram u sebi. Sviram u sebi. Ovo je violina kad neće da budiš komšije. Ono će... Ostao sam opet sam. U noć je, nikog nema koga znam. Srce mi noćas tugom tuguje. Jer tvoje reči ne čuje. Nemam više razloga da volim.
kao sviram. Srce mi noćas tugo tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Sad pokazuješ, ja ću mu reći četiri da mu nije radila violina. Nema veze, brate. Čekaj, radila u izlazu violina? Nije, violina uopšte nije radila. Tako da on ima mi sada jedan dobar klip na internetu. Znaš, Mare, imaš jedan odličan klip na internetu. Gde kao sviraš, a ništa se ne dobiješ. Ozavio, nismo lagali sve. Može ovo u postprodukciji da se aj sad probaj. Može, može u postprodukciji. Ajde, forspil samo da ostavim. Ajde, opali jedan forspil. Ako radi. Ali može ovdje. Evo ga sad, ajde, brate, sad je... Srce mi noćas tugo tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Kiša je padala ko luda, nebo se otvorilo, u pasažu preko puta, od kiše sam se sklonio. Ona čekala je nekog, tako lepa, zar je moguće da čeka i koga? Posle 20 minuta, kiša stala je sa svim, ona povređena ljuta, za cigaretu me zamoli, a ja pozvah je na piće, ona krene kao samo to da čeka. Odavno mi proveli smo noć ko mene, kao da se dugo znamo, ostale mi uspomene u zoru od nje samo. Nije htjela da je nađe broj, ni tade pogrešan. Možda vrata je bila, možda samo verena. Kad se setim ove noći, viski s vodkom pomešam. Dođi opet kad poželiš da mu budeš neverna. Nije htjela da je nađe broj, ni tade pogrešan. Možda vrata je bila, možda samo verena. Kad se setim ove noći, viski s vodkom pomešam, dođi opet kad poželiš da mu budeš neverna. Dođi opet kad poželiš da mu budeš neverna.